Riznula veš. Pa su neke gospođice i gospoda došli da ištu hranu. Ovi gore petlovi kokoške odoše tamo da kljuckaju. A? Čuv, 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 čuv. Gdje je moja lutkica? Gledam moju lutkicu. Ona ovdje stane ispred stepenica i čeka me da izađe. I onda njoj dajem da jede. Eto tako. Tako je Dante moja lutkica. Moja najslađa, najslađa. Živuljka, što se grebeš ti pile? I ona je provalila da mi je ona posebna i ona dolazi i čeka da ja njoj dam. Ona čeka, ali se plaši da mi priđe. I ovako stavim. Iš pile, iš pile. Iš. Iš. A, moj mali cupa čeka da ga uzmem. Iš pile. Iš pile. Ne dam, vi ste svi alavi. Malo, ona je bila najmanja. Sad je porasla devojka. Svi su je maltretirali. Svi su maltretirali moju slatku devojčicu. Vidi, evo ih. Evo, čim vide da njoj dajem, odmah dolaze. Ja mogu da poklonim jednog petla nekome ako treba peta. Eto. Pozdrav.